Dobar dan ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje, druga epizoda. Ovo bi trebalo da bude treća epizoda, pošto sam bio snimio drugu epizodu, ali ta je epizoda bila bez veze i onda sam odlučio da izbrišem i ostalo. Skupio sam nekoliko stvari, evo jaja, piletinu, mlado drvo, maslačak, sjemenke, pero. Evo, ovo ću sve odložiti šta mi treba. Samo malo, evo uglj, osnovno sam našao. Evo, tako. Evo, ajde, danas ću isto napraviti sve nešto osnovno. Evo, napravit ću kramp, što i kramp je više ne treba. Tako. Danas ćemo sebi tražiti nešto gdje bi mogli da istražimo kao neki rudnik. Ne znam tačno gdje bi mogao da ga nađem, ali ajde čekaj, tamo ima onaj kovčeg, samo ček uzmem. Samo malo. Sad ću. Eto. Danas ćemo, kao što sam rekao, probati neki rudnik nađemo gdje mogli da tražimo neke rude. Prošli put kad sam snimao, mislim nisam je objavio tu epizodu, neću je objaviti. Jednostavno pao sam i nisam baš sve stvari izgubio, ali opet nije mi bilo drago, tako da kažem, što mi se to desilo. Samo malo. Tu. Ajde, neću ovo ću ovdje bakle staviti ovdje, tako. Otiću gore negdje na vrh planine. Sorry, mogu otići tamo sam malo. Mogu nekako tu ubijem ovu. Tako. To. Crna tinta. Na gori uglja. Gore nećemo. Idemo gore. Hajde, brati. Evo ovdje ima voda. I rudnik. Ima uglja. Evo ovdje isto.
planiram sada kad se vratimo dol, pošto evo našli smo malo uglja, nekako ćemo napraviti sebi kao neku baštu, tako da rečem, za hranu. Probat ću neke i pripitomiti životinje, ali neću moći da ih pripitomim u ovoj epizodi, možda će biti u nekoj drugoj epizodi. Našli smo dosta uglja, već smo našli 24 uglja. Ovo ćemo sve uzeti jer nećemo za ništa. Izbacivamo iz oka. Evo ovo. Ajde. Tako. Eto. Ajde, ovo će mi biti dosta, mislim. Tako. Eto. Vraćamo se u našu kuću. Sve da ove neke osnovne stvari vratimo. Vrata, dobro, ugljen. Imam 63 uglja. Uzet ću bar evo kamen. Eto, to vratim. Zemlja. Treba mi hrast. Evo ajde, imam daski nešto malo. Štapova. To. Sad da napravimo osnovno nešto. To je štapovi. Evo imamo 31 štap. Evo 12 komada, ajde. Eto, 40 baklji. Dobro. Ove nekoliko baklji da odvojimo. Tako. Štapove vratimo. Sve ćemo ovo sada vratiti. Tako. A sada ćemo ići negdje dole. Sam da sebi napravimo šta za pojesti. Požuri. Požuri, hajde vratit ćemo ovo. Nisam to vidio. Tako. Tako. Pogledajte kako seznuto je. Ajde i ovo sve ćemo peći. Hranu. Piletine. Sad sam se bio prefao malo. Dobro. Mislim da će mi to biti dovoljno. Ajde, evo imamo jaje jedno. Tako. Može li se jaje ispeći? Ne može. Dobro. Evo ovdje već noć pada. Evo, spavam. Ja mislim da je ovo za ovu epizodu dovoljno, jer
u idućoj epizodi ćemo sebi napraviti kao neko stado ili nešto i onda proširavat ćemo sve ovo. Probat ću da u idućoj epizodi da pripitomim neke životinje za prehranu i tako. Znači do idućeg videa, doviđenja.